tri minuta da evo, ne treba mi niko drugi kraj, koji psiholog. Da, jeste. Samo tri minuta da mi je da porazgovaram. Dađemo odavde, kad se sve završi, ima da odvedemo večer. A brate, radi profesionalno ovo, ne možeš... Pa nije, bre, on je gotivac, on je, bre, lik, bre, gotivac. Jeste gotivac. Koje ne poznajemo, to mi nije jasno. Mm. Je li Kija? Pa, znam, iz... Kako sanjamo ljude koje ne poznajemo? Da. Kažem ti, ja sanjala sineć, to... Mirno vjetro. Znaš kakav frajer. Prvo ga vidimo životu. Usnu. Zove ovu budalu, majko. Usnu, da vidim prvi put u životu. Ovaj... Jo, ja sam jesu ti rekla kad sam sanjala seks. Kao lutka je bio lep. Osmeh. Da, ja sam sanjala seks, probudila sam se, razumeš, ono, nije mi dobro, neka nepoznata, neki baze, neka nepoznata osoba, totalno, nije mi jasno ništa. Ja uvijek sam, reći, ja sam nepoznata osoba i osobe, s kim nikad ne bila. Ili, dobro,